Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo zadatak pomoću parcijalne integracije. Uvek kada imamo arkus tangens, mi znamo da ako nađemo njegov izvod, da odma od arkus tangensa on prelazi na neku racionalnu funkciju, odnosno dobijamo nešto što liči na neke razlomke polinoma itd. Tako da to odmah ubacujemo da nam bude u parcijalnu integraciju u, znači u će biti jednako arkus tangensu od 3x, du će biti jednako izvodu od toga. Mi znamo da je izvod od arkus tangens od x jednako 1 kroz 1 plus x na kvadrat. Drugim rečima, ovo će biti jednako 1 kroz 1 plus u zagradi 3x pa sve to na kvadrat, ali s obzirom da je ovo složena funkcija, da nemamo ovde argumentu x nego 3x, morat ćemo da nađemo izvod i od tog 3x. To će dalje biti jednako, izvod od 3x je 3, jedinicu prepisujemo plus 3 na kvadrat je 9 i x kvadramo, to je 1 plus 9x na kvadrat. A za dv ćemo uzeti ono što je preostalo, znači preostalo nam je dx, dakle dv će biti jednako dx, kad izintegralimo v će biti jednako integral od dx, odnosno v će biti jednako x. I sad možemo da primenimo parcijalnu integraciju. Parcijalna integracija se ima formulu da je integral od u dv jednako u puta v minus integral v du. I sad samo zamenjujemo, znači imat ćemo da je ovaj naš polazni integral u zadatku jednak u puta v. U nam je arkus tangens od 3x pa puta v, v nam je x, ajde ta x ću da pišem ovako ispred, pa minus integral v du, v mi je x puta du je 3 kroz 1 plus 9x na kvadrat. Ja mogu ovo x da popnem ovde da mi bude ovako, kao da bude 3x kroz 1 plus 9x na kvadrat, to je dalje jednako x arcus tangens 3x prepišem, a za ovo mogu da uvedem smenu, znači za ovaj drugi integral uvodimo smenu, koja će biti smena, smena će biti da je 1 plus 9x na kvadrat jednako nekom slovu t, odnosno izvod od jedinice je 0, izvod od 9x na kvadrat je 9, ku prepišemo, izvod od x na kvadrat je 2x, pa kad pomnožimo to 9 i 2x dobijemo 18x, znači 18x dx će biti jednako dt, ali nas zanima čemu je jednako 3dx da bi mogli da ga zamenimo sa dt, pa kad podelimo ovo jednako sa 6 dobit ćemo da je 3x dx jednako 1/6 dt. I sad to zamenjamo, znači bit će to jednako dalje minus integral od 1 plus 9x na kvadrat menjamo sa t, a ovo 3x dx menjamo sa 1/6 dt. To je sada dalje jednako x arcus tangens 3x, ovu 1/6 izbacimo ispred integrala, imamo integral od dt kroz t. A mi znamo da integral od dt kroz t je tablični, da je on jednak logaritmu od t, dakle to će biti jednako x arcus tangens od 3x minus, ovde je 1/6, ne znam zašto sam napisao 1/2, integral od ovoga je ln apsolutna vrednost od t plus možemo da imamo konstanta c, to je dalje jednako x arcus tangens od 3x minus 1/6 ln, umjesto ovog t pisat ćemo 1 plus 9x na kvadrat, pošto je sve to pozitivno, nema potrebe, pišemo apsolutnu vrednost i plus konstanta c. Time smo rešili ovaj naš integral. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.